pričali smo o svim ukućenima skoro. S kojoj snažem je? Da. To ste vjerojatno slušali ispred vrata. To si ti meni rekla. Snežom spomenula nisam. Na koji ime si? Ti kad si me pitala u šta ste pričali? Na koji ime si na sve rekla? Nisam spomenula tebe i Anđelu samo kad ste me pitali. No i nismo pričali to je skroz nebitno. Pričali smo moju životnu priču. Baš ni da ne znam, pričali smo sve. Imaš ti djecu? Imaš ti djecu? Ne, gdje ćeš otpriti od tvoje. Šta? Ma nije, hoćeš djecu. Ja tebe pitam da li imaš djecu. Nijem, djecu. Porate, kako nema, djecu ima 37 godina. Ne, 37 godina. 92. Ma, 92. sam odiš. Važi. Šta ti je smoli? Joj, nije, ništa nije. On je te generik, ti generik. Ko? Evo, daj go opet kod mene u krevet. Evo, sam ne dolazim. I večera će spavati opet kod mene u krevet. Ti? To ništa, ja neću budem s njim. Neću. A ću da ga zajem. I te kako. I te kako. Ovo je abunda kuća, swingeraj. Što ne pravite četvorku, ne, petorku? Ti, Ivana, Bilol, Danijel... Ne, ložim se na to. Urša. Neka, hvala. Tako pridružim se ti. Neću. Ja ne volim se. Ti možeš s njima. Neka, hvala. Ja mogu samo s jednom. Da. Marko Marković. Hvala mi. Kako ti da njevi šta ovo kaže? Ne mora svaku biti kona. Ti, ovo je kona. Kona? Majke. A ja otiš na radionicu, pa Sneža. A što me nije zvao? Sneža je ovako prati na majke mi. Da, da. Baš je dobar lik. Da. Podiće. Što ti radiš? Šta radim? Šta radim? Čekaj se. Šta radim? Gdje je vrat svijet? Šta radim, ludaku? Ne radim ja ništa. Imaš sol? Imam šećer. Ja teram cirkus. Kako? Kako da pokući? Ha? Samo je zanima koga da treći. Niko. Niko. Niko, majke. Ništa, zove ne. Si, ne? Ne, niko, nisak je niče budem. Samo ćeš ju zajebavati sad jednu osobu i to je to. To ga ne budem sjebala. A već će biti sjebala svakako na koliko već. Sam se sjebala. Misliš? To. Pa ako prikažu, sam se sjebala. Što mala budala. Pa nije normalan, stvarno. Pa bi je malo. Šta je pravo? Nije ništa. Ha? Izrko je. Ko, šta je? Izrko. Šta je izrko? Pa mislim je izigrao te. Izigrao me? Vidjet ćemo. A šta ono bi sad bila sa njim pobjeda? Ko? Ovo? Ja? Ne. Šta? E, molim. Polako, ne pa, ne znaš, ne znaš. Šta? Znaš sa kim ja mislim da bi ti bila? Kurčina. Možda bi bila sa... Nisakim. Ko ti se sviđa oko fizički? Nisakim. Možda ša? Ili možda Ivanovi nešto reći? Okej. Da. Sigurno. Bože. Bože. Ovo ti Bogu je bilo. Ne šalim se nekim, ali mislim da onako šah sam ga zgledam ovako. Niko neće. Pa šal neće da vara da veće. Nego pričam ovako po fizičku. Nisam kim neće obudom. Koliko? Vidjet ćeš. Evo i tebe. Vidjet ćeš. On je pored Sneža. Da. Opasno je, znaš? Ko? Bakš? Ma dobro, pričao sam jesu.
jedno jutro. Šta si mišla, horoskop, bliznac? Jar, bliznac. Poznak mi je bliznac. A ti? Isto ko moje dete. Evo poznaku. Ne, što sam to? Kada si rođen? 20.50. Što sam to? Pa to se meri po vremenu kad si rođen. Moje dete je rak škorpija. Kada ti? Mali? Ja sam škorpija riba. Ovo na 23. Znači, ti koliko imaš godina? 21? 20. 23 godine. 23, da. Ti koliko imaš 30? Da, 23. Imaš puno 23? 23. Januar 24. Evo na vizualaciji, ako će ne nasjeti. Ode mi ova, pa ti ona donosi, ona profesionalna nas. Usta malo kad gledaš pored njega. Gledaš pored njega, malo kad provocira. Pa provocira od mene. Ja ću da vas tako, kad se on igra, ja ću da ostaje da se igram. Samo da bi ga zjebala. Hoću majke mi. On sam pecka. Prsta je ona zanimljala, nisam da, prsta sam. Ima ti drugicu i ne, ne zanima nas, pogotovo Danijel me nije ni zanimao. Danijel me uopšte nije zanimao. Ja, ti skrivao ti se. Moram ih učeš, da? Znao ne da voliš žene? Rekla je da će da me u karantinu izjavila da će preći u ženu zbog mene. Ti skrivao ti ženu? Ne, nikad, niti bi. To mi ne pali. Nije mene vola, ja sam iskrbila, kad kažem. Ali rekla sam, ja možda sam se poljubila sa najboljim drugarima. Da se nikad nisam ni poljubila ni na blicu, a ne f... Ko? Kako su za to sam? Ja menjam muškarce. Pa meni se bilo sve ideo. Svojim sam ušla, eto tako, ne znam ja što sam ušla s njim. Ali više nisakim neću biti. Nisakim. Sad imam neke druge cilje u glavi. Koliko sati? 7. Što ti ne spavaš? Nemo, moram da mi se istuširam. Idem i ja sad nikako dođu na red. Ja čekam, neće gdje noga mladna. Ma ne mogu, moram peren kosu, ne mogu ladnu. A koji ima sad? Ne znam.